tražimo znanje iz Kur'ana i sunneta. Da učimo ono što ima dokaz u Kur'anu i sunnetu. Kaže Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala u svojoj poznatoj Nuniji, koja ima preko 5900 stihova i svaki stih se završava na harf nun, zato se i zove u narodu Nunija. Pa kaže, el ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu, qala sahabatuhum ulul irfani, mal ilmu nasbuke lil khilafi sefahatun bejna rasuli wa bejna qavli fulani. Znanje je ono što kaže Allah i što kaže njegov poslanik i što kažu ashabi tumačeći šta je rekao Allah i njegov poslanik. Nije znanje da se prihvatiš riječi nekog čovjeka, a ostaviš po strani riječi Allahovog poslanika alihi salam. Nije to znanje, već je to suludost. Dakle, ne znači svašta učiti. Nije svako znanje beričetno znanje. Možeš ti vladati informacijama, ali to ne urađa plodom. Znanje iz Kur'ana i sunneta je islam. Od nas se traži da živimo islam. Gdje ćemo naučiti islam? U Kur'anu i sunnetu. Kaže Mesruk el-Ajda iz generacije Tabina, ništa ne bismo pitali ashabe, neko pitanje, nijedno ne bismo im postavili pitanje da nam ne bi odgovarali iz Kur'ana. Ibn Abbas radijallahu anhuma kaže u Kur'anu se nalazi svo znanje, samo se ljudi malo interesuju za Kur'an. U Kur'anu se nalazi svo znanje, samo se ljudi malo interesuju za Kur'an. Zato vidimo, mi držimo predavanja po sat vremena, držimo seminare. Kod njih su govori bili kratki, ali su i tekako bili korisni. Ovakav poput mene dođe ti ovdje, ne baca sat vremena, ne znam, ostane li ti šta u glavi. Ne znam sad je li do mene ili do tebe. Uglavnom, oni su malo govorili, ali njihov govor je bio koristan. Danas se mnogo, mnogo govori, ali nema tog beričeta. Imaš ljudi koji dođu, pričaju ti, ne spomeni ni jedan kuranski ajet niti hadis. Kako je to znanje? Takvo nam znanje ne treba. Na prvo mjesto nam treba znanje iz Kur'ana i sunneta.